Galebe, otkud ti ovde? Nego, jeli, jel ti znaš možda ko je organizovao ovaj protest nas dvojice? Zdrav razum, plašim se. Ili nedostatak zdravog razuma u političkom javnom životu. Dame i gospodo, naš analitičar večeras, novinar portala Vajs, Galeb Nikačević! Galebe, dobroveče. Dobroveče. Ti si mlad čovek, sigurno dosta vremena provodiš na Facebooku. Jel vidiš tamo još nešto osim Saše Jankovića i Vuka Jeremića? Pa, znaš kako, vidim puno pasa. Dobro. Znaš, sad ne znam da li su Jankovićevi svi psi, ali dosta pasa vidim, njih uglavnom hajdujem. Sunđera Boba s vremena na vreme vidim, ali sad nisam siguran koliko je to u relaciji sa Jeremićem, ali video sam dosta u poslednje vreme spinova da su otkazani protesti, toga sam video baš puno. I, nažalost, poslednja dva dana mislim da ima puno jaja. Mislim, se ljudi spremaju za tucanje. Definitivno. Da. Vajs izveštava sa protesta, pa vi sigurno znate ko je organizator. Jel da je nečiji sin? Plašim se da nije. Mislim da je to onaj mali iz epruvete. Mislim, svako je nečiji sin, pobogu. Ono, to je najveća, to je notorna glupost. Zato što su nečija deca, nemaju pravo na svoje mišljenje ili nemaju pravo na sopstveni politički izbor, a s druge strane, svi smo nečija deca. Znaš, svi smo negde nešto morali da vidimo, da naučimo, ne di Bože, na televiziji. Osim Aleksandra Vučića, on se sam rodio. Sam, potpuno sam. Kao što smo rekli u prošloj epizodi, on se prosto vas postavio. I vozdigao celokupnu Srpsku naprednu stranku. Tako je. Videli smo kako Maja Gojković savjetuje studente, uglavnom loše. Da li ti imaš neki savjet za studente ili možda za Maju? Pa, prvo što bih mogao da kažem u vezi sa time jeste da Maja Gojković, ne znamo dakle zapravo da počnem sa tom notornom glupošću u suštini, zato što ti studenti su prvenstveno građani. Sa svojim pravom glasa, sa svojim pravom na političko izjašnjavanje, kada su bili u predizbornoj kampanji, apsolutno im nije smetalo da se prema tim studentima obraćaju kao prema nekakvoj političkoj javnosti. A s druge strane, kada im sad oni odgovaraju na ono što se dešava, odjednom su oni studenti koji imaju pravo šta, samo da traže niže cene školarina, a ne razumeju da ne možeš da čitaš stručnu literaturu baš tako na prazan stomak. Treba da jedeš, treba da živiš, treba da se nadaš nekakvoj budućnosti, treba da se usavršavaš u svojoj struci, treba neko da ti obezbedi to obrazovanje, taj život u ovoj zemlji, tako da zaista ne znam zbog čega se oni bune kada je sve savršeno u redu. Galebe, majstore, Galebe, majstore. Ti si, Galebe, poznat kao neko ko prati i razume se u muziku. Zajedno smo i radili svoje vremeno na muzičkoj televiziji. Pa evo da pogledamo jedan muzički video pa ćemo da prokomentarišemo. Ja hoću život, bolji život, ali koje bi demonstranti pesme još mogli da pevaju osim boljeg života ispred RTS-a? Ima jedna serija, ne znam da li su ljudi videli, ali mislim da će uskoro ponovo biti premijerno reprizirana na RTS-u. U pitanju su Srećni ljudi, ili kako je narod još zna kao bolji život za siromašne. Ona ima odličan tekst svoje naslovne numere. Kaže, napolju je vučije vreme, strah od nekih tamnih noći, na tom putu tvog života, izaberi kud ćeš poći. I onda može neočekivano da se pojavi slina i da peva refren. Kaže, ti znaš da ljubiš, znaš da miluješ, znaš da ljubiš, znaš da miluješ i da ljutu bitku biješ. Evo nove himne protesta! Bravo! Od ovako lepe emotivne pesme nekome, ne daj Bože, može i da pozli. E pa, kako omogućiti hitnoj pomoći da brže, jače, bolje stiže na svoje odredište? Pa, ukoliko ne mogu da prođu, onda treba da provijaju. Znaš, može kao u Pobesnelom Maksu tako nešto da stave one roll barove ispred i prođu kroz studente. Šta se to njih tiče? I onako nemaju budućnost u ovoj zemlji, nemaju nikakav život. I ako završate fakultete, otići će napolje, nama nisu potrebni. Zamišljam Nadu Macuru na toj buđenoj skalameriji hitne pomoći u kožnom korsetu kako bi... Ne, pušta muziku. Ali to je samo moj trip, nije. Pušta muziku da se studenti okupe. Da. I ona da ih pokupi. Zamišljao sam Nadu Macuru u koži i bilo mi je bez veze. Za kraj, tradicionalno, kao i svaki put kad nam je Galeb u gostima, pet vajsovskih naslova na naše teme. Vreme kreće sad. Martinović i slike sa protesta.
Stavio sam previše esida na sličicu i kako sam se proveo. Dobro, Maja Gojković ruši slobu. Kako sam od dugogodišnjeg laganja i preletanja iz stranke u stranku stvorila konceptualnu umetnost. Lepo. Hitna pomoć ne može da prođe. Ali može da probije. I konačno, Jeremić Janković hoće diktaturu. Kako sam doživeo nervni slom u živom programu. Dame i gospodo, sedeli smo sa Galebom i bilo nam je super. Dragi gledalci, Galeb Nikačević, dobar drug! Dobar drug! U nastavku emisije gledat ćete ekskluzivni snimak ulazak popa direktno u pakao. Razgovaramo i o nebeskim temama. Naš gost je reditelj Mladen Matičević, ali pre toga... Meni je stvarno žao i ja se stvarno izvinjavam gledalcima u ime ove emisije zbog gužvi koje se dešavaju u reklamnim blokovima. Te reklame nisu najavljene. Mi ne znamo kojim će one redosledom ići. Kada bi se reklame najavljivale, mi bismo na vreme mogli da obavestimo gledalce da upravo idu reklame. Hvala. Bravo, Galeb.